Dobrodošli. Drago nam je što ste danas s nama. Danas pripremamo nešto brzo, jednostavno i domaće, savršeno uz krompir čorbu. Potrebne su nam 2 šolje brašna i 1 jaje. Sve dobro sjedinimo i umesimo. Testo razvučemo na otprilike pola centimetra debljine. A zatim ga prstima iskidamo na sitne komadiće. Jedan deo možemo odmah iskoristiti, a ostatak ostaviti da se blago prosuši. Komadiće ubacujemo u proključalu čorbu u kojoj su već krompir, luk, malo ulja i začini. Kuvamo oko 15 minuta. I to je to. Brzo i domaće. Prijatno. Hvala što ste gledali. Zapratite naš kanal za ukusne recepte, lepa putovanja i korisne savete. Vidimo se uskoro.